došli sinoć i već smo od prilike 24 sata ovde i jako nam je sve ovde zanimljivo, dosta interesantno izgleda taj trim, totalno smo fascinirani. Mislim, super, naravno, i jezero, ali trim je ono najjači utisak koji, mislim, i festival je naravno odličan. Stvari, suština, nikad ne bi ni pričali o Dreamu da ne postoji ovaj festival, tako da je super. Dobro, odlično.